Manifestacija će se održati ovde tom desnom obalom Gradašničke reke. Znači, mi ćemo tu okositi, imamo svoj trimer, mesna zajednica, okosit ćemo, sredit ćemo i bit će izvanredno. Kao što je bilo i prošle godine, baš ono za primer, izvanredno. Ljudi su bili uglavnom mladi, družili su se, širili prijateljstva. Pasuljada će biti održana sada 7. septembra od 8 ujutru, pa se nadamo da će negde oko 12.01 pasulj biti gotov da degustatori mogu da dođu da probaju. Znači, pozivam sve naše meštane Prčevca i sve građane Pirota. Ima 15 ekipa prijavljenih, međutim, malo smo u škripcu sa sredstvima, tako da je izvanredan taj broj. Dobijaju pasulj, dobijaju ulje, suve kosti, slaninu, pušeno meso i tako.